na drugom času nastavljamo sa analognim mernim instrumentima i deo gdje smo stali prošlog puta se odnosi na diode. Ovdje su prikazane slike raznih dioda, fotografije zapravo iz udžbenika, zajedno sa oznakom diode u električnim kolima. Ovdje imate različite vrste LED dioda, vodite računa samo da LED znači light emitting diode i da se nikad ne kaže LED dioda, nego samo LE, LED diod, ili LED indikator, čisto da tu ne pogrešite. Slično važi kao i za RA memoriju ili kažemo RAM, ili tako. I ovdje su date neke razne druge diode. LED diode se ne koriste u kolima za ispravljanje zbog svojih karakteristika, najčešće se koriste kao indikatori. Uključuje se neki alarm, nije se uključio, neke granice, neki signal je ispod ili iznad granice, recimo u tim slučajima. I idealna dioda, ono što je jako važno, se ponaša kao prekidač i to ste vi vjerovatno imali priliku da se uverite na nekom prethodnom predmetu. Šta je karakteristično? Ako recimo imate ovakvo kolo, gdje nekakav napon, recimo da imamo generator sinusoide, to je ovaj crni signal ovdje, ili tako, sinusoide koji dovodimo preko diode i otpornika i na tom otporniku merimo napon, dobit ćemo nešto ovog tipa. Odnosno, kroz diodu će proći samo pozitivan napon i dioda će sprečiti negativni napon da prođe. I ovo se zove jednostrano ispravljanje. I mislim da je negdje vrlo intuitivno jasno iz ovog jednostavnog kola kako radi dioda, zapravo da ona propušta pozitivne napone, a ne propušta negativne napone. E sad, u čemu je čar ovog jednostranog ispravljanja? Čar je u tome što vi ne morate više, kada biste ovaj signal, pošto on osciluje oko nule, tako, njegova jednosmerna komponenta je nula. Kada biste ga doveli na ulaz instrumenta za merenje jednosmerne vrednosti, onaj sa pokretnim kalemom od prošlog časa, vi biste dobili nulu. Ali sada više nemate instrument koji signal koji osciluje oko nule, već imate signal koji ste dobili od originalnog signala, ali koji ima samo pozitivne elemente. I verovatno ćete dobiti nekakvu pozitivnu vrednost, jednosmernu komponentu ovog signala, ako sad ovaj signal dovedete na ulaz onog ampermetra ili voltmetra, pošto ovdje već pričamo o naponu. I ideja sljedeća je da taj, da kažemo, srednja vrednost ovog novog svjetlosivog signala koje nastane će biti nekako povezana sa amplitudom. Moći ćemo da proračunamo kolika je amplituda originalnog signala uz pomoć onog istog instrumenta što nismo mogli ranije. Malo drugačija, da kažemo, varijanta ovog kola sa četiri diode može da dovede do toga da vi imate na izlazu, znači ovdje, na ovom otporniku kada izmerite napon, da imate dvostrano ispravljen signal. Kao da ste uradili apsolutnu vrednost tog signala. Znači, kada biste sad u Pythonu htjeli da nacrtate ove slike, kako izgleda sinus, pa dvostrano ispravljena sinusoida, vidjeli biste da bi apsolutna vrednost u potpunosti pomogla funkciju. Inače, Grecov spoj, odnosno kolo koje koristi četiri diode za dvostrano ispravljanje, nije jedino kolo koje može da se koristi u elektronici za dvostrano ispravljanje, ali jedino koje mi na ovom predmetu radimo. Možete da pogledate neke njihove elektroničarske kurseve za druga kola. Kako samo ispravljanje utiče na merenje? Pa već smo rekli, pošto signal sinusoida osciluje oko nule, je li tako? Pokazivanje instrumenta bi bilo nula, instrumente sa pokretnim kalemom. Za jednostrano signal je srednja vrednost jednostrano ispravljenog signala i bilo bi u nula, u nula je amplituda, pogledajte u OT jednako u nula sinus omega t, u srednje bi bilo u nula kroz pi. Za dvostrano ispravljen signal, pošto negde je logično, imate duplo više onih poluperioda, da ih tako nazovemo, koje su sada pozitivne i to bi bila duplo veća vrednost nego za jednostrano, 2 u nula kroz pi. Okay. E sad, kako je kod neizmeničnih signala od značenja ne posmatranje ove amplitude, koju vi vrlo jednostavno možete da dobijete. Recimo, kazaljka vam pokaže neku vrednost, pomnožite je sa pi i dobili ste amplitudu. Ako ste koristili kolo za jednostrano ispravljanje. Ako ste koristili za dvostrano, pomnožite sa pi, podelite sa 2, dobijete amplitudu. Međutim, za neizmenične signale vrlo često ispitujemo efektivnu vrednost. Onda se definiše faktor oblika, odnos srednje vrednosti i efektivne vrednosti ispravljenih signala i
Šta to znači? To znači kada izmerite ovo USR1, imate koeficijent iz koga ćete dobiti U efektivno 1. I U srednje 2 postoji koeficijent pomoću koga ćete dobiti U efektivno 2. I to su konstante 2,22 i 1,11. Mi ćemo ove konstante dobiti i, ne mogu da kažem na tabli, ali na vežbama na tabli, odnosno u tim snimcima ću vam pokazati kako možemo da dođemo do prosto ovih vrednosti, ne treba da ih znate na pamet, mada nisu nešto komplikovani brojevi da bi se zapamtili. Takvi instrumenti sa pokretnim kalemom se, ko što ste videli, vrlo često zovu galvanometri. Među prvim sumernim instrumentima ikad napravljeni i danas se koriste i dalje i vrlo često se sreću u sistemima za skeniranje bar kodova, na primer, u CD ili DVD čitačima, mada toga nema baš tako puno u poslednje vreme. I koriste se u kombinaciji sa primjenom lasera. I ono što je interesantno, u upotrebi su danas i galvanometri sa pokretnim kalemom i galvanometri sa pokretnim gvožđem, o kojima će biti nešto kasnije reći. I ono što se vrlo često ističe kao prednost ovih sa pokretnim kalemom, možda nije loše da znate, eto, zbog praktične primjene, to je kratko, relativno kratko vreme njihovog odziva. Generalno, o bilo kom instrumentu da pričamo, da li je sa pokretnim kalemom ili pokretnim gvožđem, svi instrumenti imaju neke sebi svojstvene karakteristike, mi ćemo neke analizirati na ovom predmetu, neke ćemo samo spomenuti, o nekima ćemo se posvetiti kasnije, kao što je merna nesigurnost tipa B kasnije tokom semestra, ali nije loše da prosto ovde nam neku listu vam dam tih karakteristika da ih imate na umu. To su tačnost, preciznost, osetljivost, ponovljivost, histerezis, na primjer neke od najčešćih karakteristika instrumenta. Jedna karakteristika instrumenta koja je tipična za analogne instrumente, ne i za digitalne, je klasa tačnosti. I najčešće ona je ispisana na samom instrumentu i ona daje informaciju o maksimalnoj apsolutnoj grešci koja se označava sa delta x na nekom opsegu m. I klasa tačnosti u oznaci kt se računa kao 100 puta delta x kroz m. E sad, pazite, delta x je maksimalna apsolutna greška. Znači, ako vaš instrument meri od 1 do 10 volti sa korekom recimo 0,5, onda ćete vi proveriti kolika je apsolutna greška za 0,5 volti, 1 volt, 1,5 volt, rekli smo ne 0 volt jer tu nema napona, 2 volta i tako dalje do 10 volti i pogledat ćemo sve te vrednosti, zamislite da ih stavimo u nizu, sve te apsolutne razlike i odaberemo najveću, podelimo 7 i pomnožimo sa 100 i trebalo bi onda da dobijemo klasu tačnosti. E sad, ono što bi takođe trebalo da imate na umu, za svaki merni opseg, koji opet, recimo, ako se radi o instrumentu sa pokretnim kalemom, zavisi od šanta koji ste odabrali ili od otpornika koji se vezuje redno da bi instrument služio za merenje napona, imate klasu tačnosti za svaki od tih mernih opsega. Znači, nije jedna klasa, jedan instrument i neke tipične vrednosti su 0,1, 0,2, 0,5 i tako do klase tačnosti 5. Klasa tačnosti vrlo često je ispisana na samom instrumentu i ovde ne znam koliko se vidi, je prikazana sa 0,5. Ovo je jedan analogni voltmetar iz laboratorije, relativno stariji instrument, da tako kažemo. I vidite više položeni preklopnik koji služi da promenimo opsege. I računajte da svaki put kada pomerite ovaj preklopnik na neko mesto, a ovde imamo 3, 6, 12 i 30 volti, on odabere drugi šant, drugi otpornik. Ishodno tome, ona ukupna unutrašnja otpornost voltmetra se promeni. Pa ovde imate recimo da kada meri 30 volti, unutrašnja otpornost je 300 ohma. Što nije tako puno za jedan voltmetar. Greši on dosta u merenjima, odnosno ima odstupanja usled ove unutrašnje otpornosti na koje moramo da računamo kada koristimo analogne instrumente. Ako je 12 volti 120 ohma je, ako je 6 volti 60 ohma je unutrašnja otpornost. I pogledajte ovo, ako meri 3 volta, unutrašnja otpornost voltmetra je 15 ohma. Rekli smo malo pre da one kratko spojnice sa banana konektorima imaju oko 2 ohma, znači imate 7 do 8 kratkih spojeva kao unutrašnja otpornost voltmetra. To je zaista
loše po instrument, ali prosto to je jedna od mana ovih analognih instrumenata. Okay. E sad, ono što bi trebalo da znate o merenjima, a biće, ja ću takođe objasniti u nekim klipovima koje su demonstratori već snimili i koji se nalaze na YouTube-u, molim vas da se ne brinete ako neke od tih klipova ne razumete. Mnogi od njih smo unapred postavili da budu tu, ja ću vam na sajtu predmeta istaći kad koji klip je zgodno da pogledate i uz koje materijale, neke ću dodatno objasniti. Nemojte da zaboravite, obaveštenje takođe stoji na sajtu da većina tih klipova ima titlove. Mi nismo zvuk snimali osim u jednom slučaju kad je bilo važno da se čuje neko pištanje na instrumentu usled kratkog spoja, ali titlovi su uključeni tako da ide tekst koji objašnjava sve što je potrebno. Svaki analogni instrument ima tačnost koja se izražava u procentima i recimo ako analogni je voltmetar, ima tačnost 3% na opsegu od 100%, znači on greši plus minus 3 volta. Ok, i sad zamislite da napon, taj instrument recimo ima razne opsege, 10 volti, 30 volti, 60 volti i 100 volti, mada nije uvek ovako, ili je na 10, ili na 5, ili na 50, ili na 30, ali zamislite da je takav recimo instrument i recimo da 15 volti merim na opsegu od 100 volti, greška i dalje 3 volta, znači ja merim 15 volti i mogu da dobijem neku vrednost u rasponu od 12 do 18 volti, to je jako velika greška u procentima, to je 20%, nije dobro. Ako se meri vrednost od 90 volti, okay, onda će se ona kretiti od 87 do 93 i ukupna greška je oko 3%, što je zapravo prihvatljivo. I šta je poenta onoga što naravučenije o ove osobine analognih instrumenata? Kada dovedete nekakav napon, priključite na ove priključke instrumenta, ovde se nalaze banana konektori, ženski suzi idu na kutije i tako dalje, pričali smo muški uvek na kablu, to je neki standard koji se primenjuje i iz bezbedonosnih razloga, mada ovde nema ničeg, ovaj voltmetar ne napaja se strujem, tako da potpuno je bezbedno dodirnuti recimo njegove krajeve, ali ne postoji razlog zašto biste to uradili. Dovedete lepo napon i uvek vam je instrument okrenut na najviši opseg. Zašto na najviši opseg? Pa da vam ne pregori instrument, ne pregori osigurač, vi nemate pojma kada dovodite neki napon, koliki je taj napon kad ga merite, ali tako. I onda pogledate gde se nalazi kazaljka i polako smanjujete jedan po jedan opseg. Šta je cilj? Idealno je da u poslednjoj trećini opsega se nalazi kazaljka. Šta to znači? 90 volti je poslednja trećina opsega za 100 volti. A 15 volti je prva trećina opsega, tamo su greške značajno veće. Znači, naravno, u nekakvim situacijama to ne možemo da postignemo, ali se trudimo koliko god možemo da odaberemo opseg gde neće kazaljka izaći van opsega, je li tako? Gde je napon unutar opsega, da krenemo od najvišeg opsega, da ga smanjujemo i da gledamo da nam kazaljka bude u poslednjoj trećini. Okay. Što se tiče digitalnih instrumenta, vratit ćemo se još na analogne, ali nešto mi je bilo zgodno da spomenem digitalne instrumente, sad kad znate koji je princip rada. Dosta smo pričali o osciloskopima i završili sva predavanja koje se njih tiču, vežbe još uvek nisu naravno gotove, ali intenzivno ćemo raditi ove sedmice zadatke. Osciloskop, više puta sam rekla, vrlo popularan laboratorijski instrument, ali ne najpopularniji, ne najčešće zastupljen. Najčešće je zastupljen digitalni multimetar, DMM ili Unimer se vrlo često kaže. To je univerzalni instrument koji objedinjuje više instrumenata. Ometar, voltmetar i ampermetar su najčešći, ali može da ima i nekakve druge funkcije. Za razliku od analognih instrumenata, digitalni instrumenti imaju nešto što je jako zgodno, to je automatski odabir opsega. Znači, ne morate vi sami da priključite najviši opseg pa da ga postepeno smanjujete. I recimo, možda niste obratili pažnju, ali ako budete merili sa nekakvim instrumentima, nije neophodno za ovu školsku godinu, prosto nećemo stići ove vežbe da radimo, ali kada merite nešto, neki napon, onda se tamo vidi auto range na ekranu, znači ili se vidi da on traži opseg, ili se vidi u kom opsegu je postavio, znači gde se pozicionirao taj auto range.
vrednost merene veličine na digitalnom osciloskop, pardon, na digitalnom multimetru, za razliku od onog analognog gde smo imali kazaljku, je li tako, je ispisana najčešće na sedmosegmentnom displeju. Mada imate novije varijante ovih digitalnih multimetara gde ti displeji mogu da budu i osetljivi na dodir, kapacitivni najčešće. Takođe ima novih varijanti koje imaju USB konekciju sa računarom, pa možete merene vrednosti da posmatrate na računaru. Interfejs, je li tako? Hardverski interfejs, izgled jednog takvog instrumenta vam je dat na slici. Kada ovaj preklopnik okrenemo na off, isključen je instrument, i to je negde savjet da tu uvek radite, da ne ostavljate instrumente uključene. Rekli smo, ovaj COM port se uvek koristi u zavisnosti od toga što hoćete da merite, recimo ovaj crveni kabel sa crvenim banana konektorom, i obratite pažnju opet na kutiji, imamo ženske konektore, znači slično... ista priča kao sa osciloskopima i analognim instrumentima. Pošto merimo u ovom slučaju miliampere, onda ovde dovodimo naš konektor. Koje opcije poseduje ovaj instrument? Pa recimo navedimo neke. Imamo naizmenično merenje napona, jednosmerno, odnosno jednosmerna komponenta, ovo je efektivna vrednost. Imamo otpornost, vidite ohm. Ovo je diodni test i test kratkog spoja, jedan i drugi, pa vidite ovo dugmence ovde gde kada pritisnete odabere se jedno ili drugo. Demonstratori su spremili tu demonstraciju. Onda imate nanofarade, mikrofarade, herce, znači frekvenciju, kapacitivnost i struju. Znači razne stvari možemo da merimo sa ovim instrumentom. Jedna od zanimljivih funkcija je ispitivanje kratkog spoja. Zašto je ono zgodno? Kada proveravate da li je vaše kolo dobro povezano, da li su dve tačke na istom potencijalu, slučajno ili namerno, pošto to bude najčešća greška prilikom povezivanja nekog kola, onda možemo da koristimo ovaj test kratkog spoja. Ili, recimo, dešavalo nam se one kratko spojnice sa banana konektorima da se nešto prelomi unutra, znači da se izgubi taj kratak spoj, i onda prosto mi proverimo tako što dovedemo na ulaze te banana konektore, ulaze instrumenta za merenje kratkog spoja. Naravno, umjesto kratkog spoja mi možemo da merimo otpornost. I zašto se koriste ove pištaljice, ili u ovom slučaju, zamislite da je ovde zvučnik kada ima kada ovde proteče struja, a može da bude i LED dioda. Zašto se koristi najčešće zvučni indikator? Da ne biste gledali u ekran. Zašto ne koristite ometar? Ako koristite ometar, znači zamislite, vi u kolu spojite neke dve tačke, tamo gde hoćete proveriti kratak spoj, i onda dok držite te dve tačke, gledate u ometar i onda ne gledate gde su vam ruke, gde su vam ti kontakti. Poenta je ovde, vi odaberete kratak spoj i gledate sve vreme u vaše ruke, u kontakte, u kolo, jel tako? I samo čujete zvuk. Znači, iz praktičnih razloga se vrlo često koristi zvuk. Može naravno i LED indikator, ali nema potrebe. Ono što laboratorijske vežbe broj 1 i 2 koje nismo držali su se ticale osciloskopa, i ja sam ih prebacila u nekakve demo vežbe koje ste imali priliku prošle sedmice da gledate. Malo bliže ću ih objasniti ove sedmice. To su analogni i digitalni osciloskop. Vežbe 3 i 4 koje su opet prešle u demo vežbe, jer hoćemo da se posvetimo, vaše vreme na laboratorijskim vežbama, hoćemo da posvetimo Arduino i programabilnoj instrumentaciji. To su vežbe sa analognim instrumentima, i ovde su neka kratka uputstva, ja ću kasnije proći detaljno te videe, imat ćete već priliku o tome u nekom drugom YouTube klipu da slušate. Ovo je protoboard koji ćete vi najčešće da koristite u laboratorijskim vežbama, i ono što možete da primetite odmah, to je da su ovde nekako naslagani ovi pinovi, i obratite pažnju da pinovi koji su ovde pokazani, ovih pet, su na istom potencijalu kao i ovih pet. Međutim, jedna i druga strana, leva i desna, ovde donja i gornja, tako sam prosto fotografisala, nisu na istim potencijalima. Kako recimo, ne znam koliko se vidi ovde, jedan otpornik sa jednog na drugi pin, i recimo ja njega ovde vezujem u nekakvo kolo, je li tako? Tako što je ovim crnom kratkospojnicom ili jumperom povezan na ground u Arduino Uno pločice, tako što jedan kraj postavimo u ground, a drugi kraj u istu tačku kao otpornik, u istu tačku, znači u jednom nizu. E,
U jednom nizu je ova bela kratkospojnica sa otpornikom koja je povezana na ovu štipaljku. Štipaljke su vrlo korisne stvari kada hoćemo recimo sa banana konektora da pređemo nove kratkospojnice ili takozvane džampere, onda je vrlo zgodno da koristimo štipaljku da možemo da ostvarimo stabilan taj kontakt. Za neka precizna merenja ne bih baš toliko savjetovala da se koriste ove laboratorijske štipaljke zato što oni imaju neke kapacitivne efekte. Za sve ono što smo mi radili u ovim laboratorijskim vežbama i demo vežbama, nema potrebe. Najčešće se protobordovi prodaju tako da se kaže za koliko pinova, odnosno rupica postoje, ovaj ima 170 rupa, na primjer. Postoje protobordovi različitih veličina i neki od njih su krajnje interesantni. Recimo, ovde vidite koliki mogu da budu protobordovi i ono što vidite ovim zelenim linijama su pokazani pinovi koji su na istom potencijalu. Na ovom protobordu je kroz celu tablu su pinovi na istom potencijalu. Zašto su ovi uspravno, ovi vodoravno? Ovi uspravno, a ne znam da li vidite ovde ima i nekakvih banana konektora, se koriste za napajanje. I najčešće dovedemo 5 volti ground i minus 5 volti ground ili recimo neko drugo napajanje ovde, duž cele table da nam bude dostupno, a ovde slažemo nekako kolo koje imamo želju da testiramo ili na kome hoćemo nešto da merimo. Pa onda vidite da se protobordovi se takođe razlikuju od plastike, ove od metala i najčešće ovi metalni se koriste za neke visoke napone koje nama nisu naravno od interesa. Mi se uglavnom bavimo vrlo malim naponima i strujama koje najčešće dolaze sa USB porta. Ovo je bio kratak uvod u nekakve klipove koje ću ja još dodatno objasniti, ali ako ih neko bude gledao napred pa hoće malo da poveže taj praktičan deo sa onime što radimo teorijski na predavanjima i što ja prelazim u ovim YouTube videima, onda mislim da sad ima malo više osnove nego ranije, a potrudit ćemo se da još više to bude razumljivije. I ono što je ostalo za kraj ove nedeljne lekcije su instrumenti za pokretnim gvožđem. Ima ih dva tipa. Princip odbijanja sa nekakvim okruglim kalemom i princip privlačenja sa pljosnatim kalemom. Po čemu se razlikuju ova dva principa? Fizička, mehanička konstrukcija. Rekli smo kad na prvom času kad ste gledali onaj klip i eksperiment profesora Levina, da prosto imamo nekakav pokret koji se dešava zato što su nam u sukobu dva magnetna polja i onda mora da postoji nekakav pokretni deo i taj pokretni deo čini osnovu našeg instrumenta koji pokreće kazaljku. Ono što je karakteristično za instrumente sa pokretnim gvožđem, oni se koriste za merenje neizmeničnih struje napona, za razliku od instrumenta sa pokretnim kalemom. I naravno pokretni magnetni izvor je gvožđe. Skala je kvadratna, to je takođe interesantno. I ugao skretanja kazaljke, ono alfa, ne zavisi od struje, znači nije linearno zavisno kao kod instrumenta sa pokretnim kalemom, nego zavisi od kvadrata struje. I to je naravno najveća, pa je srazmeran efektivnoj vrednosti struje, otklon kazaljke, i to je najveća i najznačajnija razlika u odnosu na prethodni instrument. Opet kažem, nećemo ulaziti u to kako izgledaju ovi elementi, da li je pomoćni deo u obliku diska ili štapa, važno je samo da znate da ima više realizacija i važno je da znate da je alfa jednako neko f, neka funkcija od i na kvadrat. Jel tako? I da imate tu nekakve razne koeficijente koje zavise od fizičkih konstrukcija, određuju odnos alfa i našu struju. I ovde je dat jedan primer konstrukcije instrumenta gde su najvažniji elementi pokretni i nepokretni, fiksni cilindar, pardon. Znači, pri prolasku neizmenične struje kroz kalem indukuje se magnetno polje i to polje magnetiše deo od mekog gvožđa i pokretni deo instrumenta se odbija od nepokretnog i na taj način dolazi do skretanja kazaljke na slici. Magnetno polje koje se indukuje je reda veličine 20 mikrotesli i naravno ono što je takođe bio problem kod instrumenta sa pokretnim kalemom, treba voditi računa da ne dođe u kontakt sa nekim spoljnim magnetnim poljem jer će igla usred njega početi da se kreće i pokazivaće netačno, pa se koristi oklopljavanje radi zaštite instrumenta i radi očuvanja tačnosti, da kažemo, zaštite od spoljašnjih uticaja. Ono što je karakteristično sa zadovoljavajućom tačnošću, mogu da se mere naponi negde do 1000 Hz, što recimo za
nekakve primene u telekomunikacijama gde oni rade sa megahercima i gigahercima nije preterano značajno. Međutim, ono što jeste značajno za ove instrumente mogu da se koriste za veoma visoke napone, kao do 1 kilovolta, recimo 800 volta, i mogu da se koriste za relativno velike struje do 50 ampera. Za proširenje mernog opsega se ne koriste šantovi, pa je to jako važno za zadatke. Ovo može da bude trik pitanje. Znači, šant koristimo samo kod instrumenta sa pokretnim kalemom, šant ne koristimo kod instrumenta sa pokretnim gvožđem. Koristimo različite namete za proširenje strujnog opsega i prosto nemamo na ovom kursu zadatke iz tog dela. Kada se koristi instrument kao voltmetar, dodaje se onaj predotpornik. Znači, nema onog paralelnog otpornika, ali ima onog rednog otpornika da bi se od ampermetra napravio voltmetar. Poželjno za merenje i DC i AC struja i napona. I ono što je veoma karakteristično, instrument pokazuje true RMS, to što znači da je tačan za sve oblike neizmeničnih signala. Šta je RMS? RMS potiče od root mean square, je vrednost nekakvog signala, u opštem slučaju signala, možda bude napon ili struja. I ono zbog čega se RMS koristi, recimo, vrlo je zastupljen u biomedicinskom inženjerstvu i primenjuje se u vremenskom domenu nad signalima, to je što je srazmeran energiji signala i veoma je korisno njegovo merenje. U opštem slučaju, kako ćete zapamtiti, recimo, diskretni oblik true RMS-a, R potiče od root, to je koren, M od mean, pa vidite imate ovo 1 kroz n suma i jednako 1 do n, square. Square pojedinačnih odbiraka, pošto ovde imamo digitalizovan signal koji se sastoji iz određenih odbiraka, pa je u i, odnosno u 1, u 2, u 3 do u n, su odbirci tog signala u i na kvadrat. Tako da je ovo true RMS. Naravno, ako bismo sad pravili za analogne signale, analogni true RMS, ova suma bi postala integral. I ne bi se Bog zna šta menjalo, osim što bi ovo 1 kroz n bilo 1 kroz t2 minus t1. I ovde imate kolika je srednja vrednost ispravljenog, srednja vrednost signala, recimo sinusoide je nula, koje nema DC offset, je li tako, ispravljenog signala, kolika je, ovo je dvostrano ispravljen, sećate se, 2 u, gde je u amplituda kroz pi, za trougono bi bilo u pola, za impuls, čiji je faktor ispunjenosti 50%, što znači faktor ispunjenosti 50%, znači da nule jedinice traju podjednako dugo, odnosno da logička jedinica čini 50% ukupne periode signala i za njega je U srednja vrednost, ili tako? I U efektivno, ovde su vam date vrednosti, međutim true RMS uvek meri U efektivno. Na vežbama ću detaljno objasniti zašto je taj true RMS jako važan. E sad, kako da prepoznate instrument sa pokretnim kalemom i pokretnim gvožđem. Ja sam jedva uspela da nađem u jednoj staroj knjizi iz 86. godine, koja se koristila kod nas na elektrotehničkom fakultetu od profesora koji je nekad predavao ovaj predmet, Filipa Petrovića, i ovde su prikazani oznake za instrument sa pokretnim kalemom i za instrument sa pokretnim gvožđem. Toliko od mene za ovaj put. Gledajte da koristite ovaj drugi čas kao nekakvo uputstvo ko želi unapred da gleda neke klipove na YouTube-u. Nemojte da zaboravite da uključite titlove na YouTube-u, za većinu filmova ih imamo. A do kraja nedelje se vidimo još jednom zbog vežbi na tabli, radimo zadatke iz osciloskopa.